Dobro veče, vi posaka me na sitije. Što praviš? Dobro, lepo je da smo zajedno. Evo i ovo zadnje veče. Ja da sam tu još jedan vikend, zburejem makedonski. I tako. Ja sam se skrbio, pola gepeka su labebije, masline, maslinke. I tako, ima sve po nešto, bit će hrane. Dobro, evo kao što je i Tome rekao u nekoliko rečenica, povređenost je veoma teška stvar. Mi smo socijalna bića, živimo jedni sa drugima, jedni između drugih i dolazi često do povređenosti. Da li ima neko ovde večeras da je nekog povredio u životu? Onda što ja držim predavanje, ako ne. Ali ima neko da je povređen? Dobro, znači možemo da nastavimo sa predavanjem. Potrebno, je li tako? Ne postoji čovek koji nije povredio i da nije povređen. Prosto tako je na ovome svetu. Mi smo grešni ljudi, često nepažnje u pitanju ili neki drugi razlog, ali ono što je najbitnije, vidit ćete u predavanju, jeste da ne ostanemo u povređenosti. Ja obično kada držim ovu propoved, pre toga govorim kako smo od robova postali sinovi i kćeri Božje, kako nas je Bog spasio i spasenje podrazumeva, je tako, pomirenje, oslobađanje, posinjenje, to je proces spasenja, i kad smo sinovi i kćeri ili posinjeni, mi imamo autoritet. Ono što đavo želi jeste da nas vrati u ropstvo greha, a to uspešno radi ako ostanemo u zamci povređenosti. Pa hajde da krenemo redom. Isus je rekao u Lukinom evanđelju 17. poglavlju 1. stihu, nije moguće da ne dođu sablazni. U originalu grčka reč skandalion, što u korenu označava zamku, povređenost, bol. Znate, kad uhvatite životinju u zamku, ona doživljava bol, je li tako? Pogotovo ako su one čeljusti ili ako je neka sajla, ona je živa, ali je šta? Povređena fizički i kada hoćete da joj priđete, da oslobodite, ona je vrlo agresivna. Znači, bori se, hoće da ujeda, ako je to lisica, ako je to neka divlja životinja, znači, jako je agresivna kad je u zamci. Tako i čovek kad je povređen, on je agresivan. I on u stvari kroz tu agresivnost provodi dela đavola. Znači, izbačen je iz volje Božje, ne može više da donese rodove duha. Koji su rodovi duha? Radost, mir, dobrota, trpljenje, krotost, uzdržanje i tako dalje. Znači, ne može da donese rodove duha, nego donosi druge rodove, kao što su povređivanje, osveta i tako dalje. I Isus je rekao da je to jedan od znakova poslednjeg vremena. Kada čitate, kao i Matej 24, Luka 17, tako, kada čitate ta poglavlja o znacima Hristovog dolaska, ima jako puno toga što Isus rekao, ali jedan od prepoznatljivih znakova da živimo u poslednje vreme, koje je posledica toga što će ohladiti ljubav, umnožit će se bezakonje. Znači, ako hladi ljubav, množi se bezakonje, što znači bit će još više povređivanja. Ljudi će biti hladni, surovi i bit će jako teško živeti u okruženju kada su ljudi više u bezakonju nego u ljubavi. I to je jedna odlika poslednjeg vremena. Sada, ono što pronalazimo u literaturi, oni koji su proučavali, izučavali, ja sam izvadio par misli, pazite, povređeni ljudi donose mnogo plodova. Bol, ljutnja, znate ono, kako je on to mogao meni da uradi? Ja sam s njim 20 godina mu bio vjeran prijatelj i on je meni zabio nož u leđa. Ste čuli to? I onda čovjek je povređen i on sada proživljava to danima, kako je on to mogao, onda se javlja ljubomora, ozlojeđenost, borba, gorčina, mržnja, zavist. Vidite, ovo je kratka lista, ima još, ali ovo je osnova. Znači, povređeni ljudi donose mnogo plodova. Sada, ako prihvatimo povređenost, znači ne prođe nas tog dana, nego se nastavlja danima, gledajte, kaže, šta dolazi? Uvrede, jer
ti si mene uvredila, jel tako, aj sad gledam u tebe, i sad ja hoću tebe da ti vratim duplo. Znate, obično, kad nas neko povredi, mi onda nađemo nekog drugara da mu kažemo, ili žena nađe drugaricu, i onda kaže, vidit ćeš ti šta će ja njemu da uradim, jel? Kaže, ja ću njemu duplo da vratim, ima da mu zuju ušima. I tako sad će to da bude neka osveta. Znači, uvrede, napadamo, ranjavamo, podele se stvaraju, odvajanja, uništeni odnosi, izdaja, otpadništva. Pazite, ovo je plodno tlo za zlo i đavo uživa. Šta se dešava? Đavo želi da izazove neki sukob. I onda očekuje, recimo, sad je mene neko napao, poče da me psuje ili šta god, napao me i sada đavo želi da ja uzvratim istom merom. Ako ja uzvratim istom merom, on kaže, super, pobedio sam, moje. Ali ako ja oprostim i razumem zašto me neko vređa, zato što je rob greha, onda imam Hristo duh ako kažem, oče, oprosti mu, jer ne zna šta čini. Znate, mi smo bili mladići i ja sam bio deo, tako uvijek ste imali neke bande, mi smo bili krajnjičari, jer moja ulica je Krajnjišor, pa ste imali kalošane, pa njivičare, pa crne kanđe, pa partizanovci, i onda kad se mi nađemo u gradu, to pršti. Bude svega i svačega. I imali smo jednog koji se doselio u Bačku Palanku, neću imenovati, jer se prenosi, i on je bio kočoperan. Ovako, nizak rastom, ali stalno je teo da se bije. I jednom se on napije i on sad hoće da skoči na jednog visokog tamo specijalca koji je stariji 7 godina od njega i sad on hoće. Mi kažemo, brate, prijatelj, nemoj, hoće on. I dok su mi okrenuli, on se zaleteo i tamo da skoči, mi ga uhvatimo, a ovaj gleda visoki, šta hoće ovaj balavac, ovaj klinja. I kad se on otreznio, mi ga malo umili na česmi, tamo blizu Dunava, i mi njemu kažemo, ovaj prolazi tamo. Mi kažemo, kako se, kaže, dobro, evo, vraćam se, kaže. Reko, ti si teo da napadneš? Ja, kaže, teo njega? Da, teo si. Vidiš koliko si se napio. Zašto koristim ovu sliku? Tako i čovek, dok god se napaja grehom, ne zna šta čini. Ali kad preseče nit i kad dođe otrežnjenje Duha Svetoga, on vidi, on shvata, on razume. Zato Isus kaže onima koji su ga razapinjali, jer su bili obuzeti grehom, kaže, oče, oprosti im, ne znaju šta rade, ne rade oni to zato što hoće, nego zato što su robovi greha. I kad vas neko napadne i povredi, uvijek gledajte tu širu sliku. On to ne radi zato što on to hoće, nego zato što je rob greha, zato što ga đavo koristi sa tim grehom zla da nekog napadne i tako dalje. Nemojte vratiti istom merom, oprostite i bit ćete slobodni. Ali vidite, sad, ljudi koji su povređeni zapravo ne shvataju da su u zamci, to je zato što su fokusirani na zlo koje im je učinjeno, pa tako žive odricanju. Znate, stalno razmišljaju o tome kako mu je neko nešto uradio. Najefikasniji način na koji neprijatelj može da nas oslepi jeste da učini da se fokusiramo samo na sebe, da budemo opterećeni samo sa sobom. Znate, onda se povlačite i onda prolaze dani i ti se ispunjavaš tim mislima i onda jednostavno se u tebi javlja sve ono što smo rekli, zavist, greh, mržnja, osveta, planiraš, znate. Gledali ste i te možda neke filmove kako je neko nekome nešto uradio zlo i onda ovaj danima planira kako će da se osveti. I on se prepušta tome i onda učini neko grdno zlo. A kad ode u ćorku iza rešetaka, kad se otrezni posle dan vremena, kad ga malo pajkan ispendrače, šta sam ja uradio, šta mi je to trebalo? Mogao sam zaboraviti i nastaviti svoj život. Šta sam sad postigao time, evo, završio sam u zatvoru. A ja znam mnogo primjera toga. Šta mi je to trebalo? Ali je obuzet bio zlom i njih mogu da se oslobodi. Vidite, sada ima jako puno primjera, ja sam uzeo 2. Timotiju 2, 24 do 26, uzeo sam primjer koji je jako bitan i za vođe u crkvama, zato što od vođe mnogo zavisi. I Sotona će najpre da napada vođe. U porodici napada starešinu doma, u, društvu i tako dalje, jer kada obori, onda obara i mnoge druge. To vam je kao kula od karata, znate. On udara u glavu, tamo gde, i onda posle, pazite ovo,
Pavle je osnivao crkve i onda su birali starešini i kaže ovakav, sluga Gospodnji ne treba da se svađa, nego da bude krotak, ka svima poučljiv, koji nepravdu može podnositi. Znači, sluga Gospodnji, vođa i tako dalje, treba bude jak duhovno. Jer će uvijek neko njega napadati i uvijek će ga prozivati zato što je u centru. Znate, što si više na vrhu, vetrovi duvaju. Ja znam sada u ovoj strukturi, ja sam sada 3., 4. čovek, ali znam taj prvi koliko je na udaru. I dok sam bio u oblasti 2 godine, bio sam prvi za tu oblast, znam koji je to udarac. Neće zvati 2., 3. čovjeka, za sve tebe zovu. Za ovo, za ono, za bilo što uvijek si ti kriv. Nije kriv onaj tamo. Tako da, što si više gore, imaš više odgovornosti, više si napadan. I pogotovo kad su u pitanju porodice, recimo, i žena i muž su jednaki, razumemo, ali nekako uvek imamo to osjećaj muškarac je, jel tako, patrijarh doma, sveštenik doma svojega i on je na udaru. Kaže, sa krotošću poučavati one koji se protive, da bi im kako Bog dao pokajanje za poznanje istine, da se iskopaju iz zamke đavola. Pazite, spominje se, na osnovu ovog teksta urađena ova propoved. Koji ih je ulovio kako? Žive za svoju volju. Neće on mrtvog. Nego hoćete živog da bi te koristio za svoju volju. Vidite. Znači, šta smo ovde videli? Znači, treba da izbegavamo svađu, da bi mogli te ljude koji su u takvom duhu popravljati, poučavati, da bi se pokajali, da bi ostali u Bogu, jer inače đavo ih je ulovio, žive za svoju volju. Znači, kada se osoba želi svađati, povređivati, tako dalje, znajte, mi koji smo u tom momentu dobri, u smislu, u Hristu, treba da razumemo zašto se tako neko ponaša. Zato što ga je đavo ulovio živog za svoju volju. Jer da je u Bogu i da donosi rodove duha, što je, kaže, radost, mir je suprotan svađi, je li tako? Ne bi to radio. Ali čim je agresivan, čim hoće da se svađa, đavo ga koristi. Onda ne treba da uzvratimo istom merom, nego da ga poučimo, da s krotošću poučamo, da kažemo, nemoj, brate, polako, razmisli, hajde da se pomolimo, on će meni, polako, brate, hajde, smiri se, hajde da vidimo, i tako da. Vidite, najveća povreda sablazan. I tada će se mnogi sablazniti. Vidite, ovo je, bit će gladi, bit će pomora, bit će zemljotresa. Sve su to znaci Hristovog dolaska. Ali ovo je jedan od najvećih znakova. Kaže, i tada će se mnogi sablazniti. Drugim rečima, rekao sam, skandalion povrediti, ući će u zamku povređenosti. I druga izdaće. Ima li nešto teže? Kada druga izda. Omrznuće drug da druga. Pazite koje je teško vreme. Izaći će mnogi lažni proroci, prevarit će mnoge, a što će se bezakonju umnožiti, okladit će ljubav mnogih, ali koji pretrpi do kraja blago. Se sećate otkrivenju šta kaže na kraju? Koji pobedi, dobit će sve. Biće mu Bog. Vidite, naš hrišćanski život je borba, rat. Ali ne protiv krvi i tela, nego protiv onih duhova koji su stalno tu da nas unište, odvedu u ropstvo i tako dalje. Ovde se spominje jedan reciprocitet, znači umnožava se bezakonje, hladi ljubav. Ne može ljubav da raste. Znači, ako ovo klija i raste, ljubav nestaje. Ovde se spominje agape, ljubav na grčkom, koja uglavnom se vezuje za božansku ljubav. I Pavle kaže da se ta agape ljubav izlila u naša srca Duhom Svetim sa krsta Golgote, Rimljanima 8. glava. Znači, Bog je izlio tu agape ljubav, ali kako odmiče vreme i kako se približavamo kraju, te ljubavi će nestajati. Biće teško. Biće teško i kada nađete osobu, kada nađete iskrenog druga, čuvajte ga kao blago. Kada nađete dobrog supruga, supružnika, čuvajte ga kao blago. Komšinicu, prijatelja, u koga imate poverenje, s kim se druži, čuvajte. Jer mi smo potrebni jedni drugima. Znate, ima ljudi koji kažu, neću ja da idem u crkvu, ja ću kući preko interneta. Ne možeš, prijatelj. Treba ti zajednica. Meni ste vi potrebni.
Ja se ovih dana jako lepo osjećam. Prebogat u duhu. Vidite, ja sam došao ovdje upozna neke iz Kavadaraca, iz drugih crkava, mjesta. Milina, gde si, brate, dobrodošao, ajde vam, ajde na večeru, ajde. Tretirate me kod cara. Pa lepo je to, jel tako? Bolje nek da me progonite i da me kaže, ajde kući, nemoj više doći. Znači, lepo, mi smo ljudi, mi volimo zajednicu, jel tako? Volimo da jedni druge poštujemo i onda je Bog tu. Sećam se na političkim naukama, Đura Šušnić, bio mi je profesor, on je sebe ostavio u knjigama, napisao je jako puno knjiga, ja sam mu sve knjige pročitao, imao sam nastavu kod njega. Ako nekog interesuje i može da razbira srpski dobro, na mom YouTube kanalu u jednoj playlisti ima Đura Šušnić. Ja sam snimio nastavu koju sam imao kod njega, ja sam imao laptop, mikrofon, tehnika je u to vreme, 2000 i ne znam koje, 12. 13. bila slabija, ali se čuje. Svu nastavu sam snimio, tako da, i kaže dođe ovako sa ovom njegovom velikom tašnom, baci je na sto i obično je vadio 2 mala tetra pakovanja sokića. Jer mu je ćerka radila u radnji, onda je otišao kod ćerke da mu da sokića, on je to pio u nastavi. Bio stariji čovjek već, pred penziju. I jednom on uzme taj tetra pak i cevčicu i stisne malo i isprska me. A ja sedio u prvom redu da snimam. I kad sam ja vidio da on vadi, rekao, profesor, dajte meni, ja ću to da vam uradim. I on dođe ovako i gleda mene, postavlja pitanje i gleda mene. A bilo je 42 na magistraturi i 4 sa bogoslovije. Bilo je sa filozofije, sa likovnom umetnosti, jer smer je bio teorije kulture, znate, ovako, fino. I šta se dešava? Gleda on meni i kaže, kažite mi, dragi studenti, gde je Bog? I gleda ovo. A ja ovako sedim i kažem, profesor, što gledate mene? Ima to ovde i sa bogoslovije, i oni su teološki obrazovani. A dobro kaže, evo, kažite mi gde je Bog. Šta biste odgovorili? Može pitanje biti lako, a može biti teško. Gde je Bog? Kaže, tamo gde su mržnje, zavisti, ljubomore, svađe, osvet i tako dalje, kaže, ima li tu Boga? Tamo gde je ljubav, poštovanje, uvažavanje, hvaljenje, cenjenje, ili ima tu Boga? E, pa ima. Je li bio pravo, profesor? Pa bio pravo. Znači, ljubav agape je bezuslovna ljubav. Znači, ona ljubi i kad drugi neće. Ako imamo tu ljubav, mi živimo na pragu večnosti, carstva Božjeg. A ja verujem da je to moguće imati, zato što to dolazi od gore kao Božji dar. Mi to ne možemo kao ljudi. Zašto? Zato što mi imamo ljudsku ljubav, dok ti mene češkaš po leđima, ja ću tebe. Kad ti nećeš mene, neću ni ja tebe. Što bi ja tebe češkao kad ti nećeš mene? Znate, to je naša ljubav, uslovna. Dok si mi dobar, ja sam dobar prema tebi. Kad ti otkačiš mene, ja otkačim tebe. A božanska ljubav, i kad te neko otkači, ide i kaže, brate, nemoj. To je ponizna, ali snažna ljubav koja je pobedila svet. I kaže ovaj tekst da će ta ljubav ohladiti. Zato što će ljudi biti, sad ima puno tekstova, kaže, samoživi, je li tako? Srbljubci, hvališe, ponositi, kulnici, nepokorni roditeljima, i znate kako je to. A to je sve zato što će ohladiti ljubav. A jel imamo to da su već generacije nepokorne roditelje? Pa ima. Kako? Ja, kad je moj otac dolazio na jedna vrata, ja bež na druga. Nije to dobro. Otac treba da ima odnos, ali je bio neki autoritet. I nisi smeo ništa da kažeš. Ako ja nešto mami mojoj odgovori malo žustrije, odmah ovako kajiš. Dođe. Nema tu cile mile. A sada, deca zlostavljuju roditelje, malte ne. Eto vidite kako se sve izokrenulo. Kaže Pavle, jer ste još telesni gde su među vama zavisti, svađe i nesloge, niste li telesni i ne živite li po čoveku? Znači, tu nema agape ljubavi, tu je najviše bezakonje. Zapazite kako je mudri Solomon, čitajte Solomonove priče i knjigu propovednika, nema ništa novo pod suncem, dragi moji. Što je bilo, biće, kako je bilo i sad je, samo mi imamo vokabular bogatiji, imamo kompjutere, video bim, to nema u Bibliji, imamo laptop, imamo mikrofone, mi smo u rečniku bogatiji, ali kad je u pitanju filozofija života, isto je. Kako je bilo pre 3000 godine i sad je. I pazite kako on oslikava uređenog brata. Kaže, uređen je brat kao tvrdi grad i svađa je kao prevojnica na dvoru.
I imali su te prevojnice, znači duple zidove. I danas, recimo, kad odete na Kalemegdan ili Petrovaradinsku tvrđavu, vidite prvi zid udarni, pa između njega je išla voda, da se oteža prolaz neprijatelja, pa onda. U ovaj grad, kaže nam istorija, nije mogao da uđe svako. Znači, ako si imao gubu ili lepru, to je isto, jel, ili neku zaraznu bolest, nisi mogao ući. Ako nisi plaćao porez i poštovao cara, nisi mogao ući. Ako si imao neki drugi problem, nasilan ili si bio lopov, nisi mogao ući. Znači, bili su ljudi koji su odlučili koga će da puste, koga neće, da bi sačuvali život u toj zajednici. I onda Solomon kaže, brat koji uvređen je kao tvrdi grad sa prevojnicama. Šta je time to da kaže? Daj malo da čujem vas, recimo. Šta mislite? Zašto koriste ovu sliku uvređenog brata? Šta čovek koji je primio uvredu, kako se ponaša? Selektivno, je li tako? Selektivno. Ovog pušti, ovog neće. Pazite, kad mi kažemo malom detetu ne stavi prst na šporet, a ja sam jednom stavio prst na šporet, jer sam teo da vidim šta je to, nisam nikad iskustveno osetio, kako je to bolelo, pa stavljao sam u vodu, pa otvarao frižider, pa u led stavljao, ali nikad više nisam stavio. Znači, čovjek postaje selektivan. Kad ga neko uvredi, ne jednom, više puta, on se povlači i onda sa što manje ljudi priča, a to u đavo hoće. Da se povuče i da jednostavno nema više poverenja u ljude i da bude sam. Da li može pčela bez košnice? A? Ne može. Šta je jedna pčela? Dođe ti tu, ti je malo udariš i ćao. Ali stavi ti ruku u košnicu. Ja se sećam, bio sam propovednik Kikinda i tamo u Iđošu, jedno mesto, Pavlovići su imali med. I ja tako uvek sam gledao da imam 3 do 5 poseta na dan i onda iđeš pa mokrim pa tako redom. I ja otvorim vrata i kažem, gde ste gazde? I čuješ njih iz zadnjih dvorišta. Ej, pastore, mi smo ovde, dođi slobodno onako. Rekao, što se sad oni smeškaju? Ne? Kad ja iza kuće, a oni roje, one pčele s onim maskama i sve crno, ne znam koliko, 20 ima onih košnica i sve pčele oko njih kaže, dođi pastor, rekao, hvala lepo drugi put. Nećeš ti u košnici. Može li mrav bez mravinjaka? Ali stavi ti ruku mravinjak, ima i oni veliki mravi, nema šanse. Mi smo potrebni jedni drugima i zato đavo napada zajednicu da nas oslabi, što je jako problematično. I evo dozvolite da u ostalom vremenu koje nam je ostalo iznesem jedan od, po meni, možda sam u pravu, možda nisam, najvećih primjera čovekovog opraštanja. Ne Božjeg, sad čovekovog opraštanja. Ima i drugih primjera u Bibliji, ali ovo je za mene najmoćniji primjer, zato što je učinjeno veliko zlo. I vi koji čitate Bibliju znate o čemu se radi, ali zbog onih, ako ima neko da ne zna, znači u pitanju je bio mladi Josif, najmlađe dete, je li tako, Jakova. On je imao jedan san koji je bio usmeren na njegovu braću, koja će mu se klanjati i tako dalje. U stvari, Bog je unapred samo odredio kako će se stvari odvijati i dao mu je taj san. On je bio mlad, nije ništa razumevao i jednom ga otac pošalje i kaže, idi malo odnesi lunch pakete, ja malo karikiram onako, prepričavam, idi poseti braće da vidi šta rade. I on obukao svoju šarenu haljenu koju mu je lično izvezana, koja je još dodatno raspalila ljubomoru starije braće. I on dolazi i smeška se onako veseo, mlad, bez brige, bez obaveza, ali kad je naišao na braću, vidi tmurna lica, namrgođena lica, besna lica i kad im se približio, braća ga popadoše i ne znam šta su mu sve pričali, sad ćemo mi da vidimo šta će biti od tvojih snova i bacili ga u jamu. I onda su skovali plan da ga ubiju. A onda ustaje najstariji brat koga Bog pokreće. Vidjet ćete kako postoje proročanstva iz Biblije, kojeg Bog pokreće i kaže nemojte da mu prolivamo krv jer je brat. Kaže nego dajte da ga prodamo. I naišao je konvoj i sad pazite, a on u rupi, ajde da uđemo u cipele Josipa.
Znači, on je u rupi, ne zna šta se dešava, oni se rekaju, rugaju, on plače, braćo moja, razmišljam šta bi ja radio, braćo moje, šta se dešava, i oni tu se nad rupom smeju, i onda u jednom momentu ga zgrabiše i dali su ga tamo u konvoj, ovi su ga, piše u Bibliji, čitaćemo, vezali su ga lancima, okove su mu stavili na ruke, da li on sad išao za njima ko pas ili je bio u kavezu, ne znam, ima jedna i druga opcija, šta god da je, mogu da ga zamislim kako odlazi, ne zna šta se dešava, doneo im je lanč pakete, došao da ih obiđe, a ovi se ovako ponašaju. I on plače, suza suzu stiže i odlazi i tu se završava priča. I onda znate koliko je on bio veran. Ja želim da kažem da je Josif, kad je bio u onoj tamnici, znate, kad nije hteo da učini onaj grdni greh, dok je bio u tamnici, da je gajio misli osvete prema svojoj braći i da je to obuzimalo njegovo srce. Ja sam ubeđen da bi ga Bog ostavio u tamnici da istrune. Zašto? Jer kad je osilio, da je ostao sa takvim osjećajem osvete i zlih misli koje se roje, one rastu, pa su sve teže, on bi poubio svu svoju braću, a iz jednog plemena ko treba da izađe? Isus. Znači, on bi uništio 11 plemena Izraeljevih, budućih. Bog bi ga ostavio u tamnici da umre, ne bi to dozvolio. Ali on se oslobodio povređenosti, oprostio u srcu i Bog je blagoslovio. A onda blagosloven čovek koji je pun Duha Svetoga, koji se oslobodio tako teške povređenosti. Pazite, jako teška stvar se desila. To nije kad te neko opsuje ili kad ti neko nešto uradi, ili ogrebeti kola pa se svađate. Ne, ovo je baš bilo žestoko. On je ostao u proviđenju Božjem, da kad su došla braća, mogao je da vidi širu sliku da je to bio Božji plan, što sam se ja naježio. Ja kažem, kako Bog stoji iza toga? Zar Bog deluje na takav način? A u stvari, gde je Bog delovao? I se sećate šta sam rekao? Preko koga od braća je Bog delovao? Tako je. Znači, Bog je delovao na srce najstarijeg, pojavilo su mu se emocije da ga očuva u životu da bi se ispunio plan u Egiptu. Jer ovi su planirali da ga ubiju. Ali to Bog nije dozvolio. Tu se Bog umešao. I tako je izbavio Josifa što ga je odvojio. Jeste to bilo za Josifa tada, nije shvatao dečko, on je tad plakao, tugovao, razmišljao, bio je u bolovima, u povređenosti, ali kako je vreme prolazilo, Josif je dobijao perspektivu od Duha Svetoga. I evo vidite posle. Kaže, Josif im reče, vi ste mislili zlo po mene, ali je Bog mislio dobro. Pazite koji je to stav duha. Ja čeznem, dragi moji, da imam snagu duha. Nekad se išao da treniram, da budem tako, mladi smo bili, pa smo gledali Schwarzeneggera, pa ovoga, pa onoga, pa smo imali teretane, pa, znate, to je ništa, što više mišića i težine, više će crvi jesti, shvatate, crvi će jesti uskoro. Hoću da rastem u duhu, to je sad jedna druga snaga koja me obuzima. Duhovno, da budeš jak čovjek. To nije slabost. Znate, kao kada se nešto desi, ovaj oprosti, a drugi ogovara i kaže, vidi ga slabića, ne sme da se suoči, kaže, vidi ga on oprašta, umjesto da se suočio. Oni misle da je on slab, u stvari on je jak u duhu. Ne razumeju ljudi. Pazite, Josif je ostao slobodan od povređenosti i Božji plan je bio ostvaren u njegovom životu kao u životu njegove braće. Znači, Josif nije dozvolio da se rasplamsa osveta i gnev, jer bi ga onda đavo koristio. Đavo bi ga onda iskoristio za neke zle stvari. Nego je ostao u volji Božje. Josif je oprostio i pomogao svojoj braći. I vi znate da im je dao najbolju zemlju, da im je dao ovo, da im je dao ono i da ih je zaista blagoslovio. I evo dva teksta, jedan iz Mojsije, drugi je Psalam. Da vidite kako je nadahnuta Biblija istim duhom, isto govore. Zapazite ove reči, rečenice, mislim, stihove koje sam podvukao. Znači, oni su tu, oni plaču, prepoznali su Josifa,
možda se malo i boje, ne znaju kako da se ponašaju, jer im prolazi ceo film kroz glavu šta su radili s njim, a on sada, jel se sećate šta je rekao faraon za Josifa? Kaže, samo ovim prstenom sam veći od tebe. Zamislite, od roba do premijera. Samo ovim prstenom sam, sve mu je dao svu vlast, kaže, idi, radi, organizuj, žitnice, sve vodi poslove. I sad ta faca, onako obučen u onu odoru, pun zlata i ko zna čega, vojska oko njega u dvorovima, sedi verovatno na zlatnoj stolici ili kako to već, i oni dolazi, kad su vidjeli, oni padaju pred njega. A Josif im kaže ove reči, nemojte žaliti niti se kajati. Znači, on čak ne želi ni da se kaju. Što me predadostovamo, jer Bog mene posla pred vama. On sad upućuje njihove misli da je to stvar Božja bila. Kaže, radi života vašega, jer je već 2 godine dana glad u zemlji, znate one debele krave bršave, i još je 5 godina, gde neće biti ni oranje ni žetve. Zamislite da nema u Makedoniji 7 godina, da ništa neće da nikne. A? Možete to zamisliti? Mi smo imali zemlje, moji roditelji su imali zemlje i tako, i onda neke godine dobijemo više žita, kukuruza, neke godine manje, ali uvek je bilo. Nekad ima nekoliko tonašica, tona onih prikolica, nekada bude manje, ali kukuruzi su bili ovako veliki i onda onaj krupač ne može, kaže tata, potpusti, Bog blagoslovi. Ali nije bilo nikada da nema. Znači, mama dok god je bila živa, bašta je bila. Kad dođete u baštu, to su redovi. Tikvice, krastavac, paradajz, ne znam ovo ono. Ja kad sam dolazio, još kao i mlad propovednik, pun gepek. Pa rekao, mama, daj nešto neki. Od tebe da uzmem dinar. I ona je bila katolkina. Bože, sačuvaj. Pa daj da ti pomognem nekako. Neka, to će tvoja majka. Pa onda to, pa ono. I onda recimo nedelja, sećam se, ajde, kaže, za doručak će ovo, kaže, idi u baštu, naberi malo mladog luka, april. Kad dolazi mladi luk? April, maj. Pa malo ovo, pa malo ono. Samo odeš malo u česmu, imaš. Nema pijaca. Mi nismo videli pijaca. Ja ne znam ni kako izgledala pijaca. Mama. Eto, ima, rodilo. Kaže, već je 2. A Bog mene posla pred vama. Pazite, on ne kaže, vi ste uradili ovo, pa je mene tamo Bog u carstvu izbavio. Nego kaže, Bog je mene poslao pred vama da vas sačuva na zemlji i da vam izbavi život izbavljenjem prevelikim. I tako, pazite, još jedno, niste vi mene poslali ovamo, nego sam Bog. Koja je to percepcija Duha Svetog? Nadahnuće. Gde on vidi Božji plan, Božje proviđenje, jer inače da se to nije desilo, oni bi pomrli. Jer neki istoričari kažu da je više od 50% u to vreme ljudi pomrlo od gladi. Prvo su trošili sve što su imali da bi kupili, pa nisu više mogli da kupe, niti su imali i pomrli od gladi. 7 godina nemaš ni žetve ni svete, nemaš smokava, nemaš urme, nemaš žita, nemaš ništa. 7 godina. A egipatski dvorovi, oni hangari puni, jer su 7 godina šta? Skupljali. Vidite, sa Bogom nikad nema greške niti propasti. Nikada. Psalam isto kaže, pazite, i pusti glad na onu zemlju, potre sav hleb što je za hranu. Posla pred njima čoveka, koga je poslao? Šta kaže psalmista? Pa Bog. U roblje prodan bi Josif. Okovima, kaže, stegoše noge njegovi, gvožđe tistaše ruku, dušu njegovu, dok se steče reč njegova i reč Gospodnja proslavi ga. Ali je Josif bio veran Bogu. Bio je principilan. Bio je jak u duhu. I kada si jak u duhu i veran Bogu, Bog čini velike stvari u tvom životu. I ja se i dan danas naježim. Onako mi prođe žmarci kroz dušu kada vidim šta čovek može kad mu je veran. Šta Bog u stvari može kroz čoveka kad mu je čovek veran. Može mnogo toga. Šta je Bog uradio s apostolom Pavlom? Pa šta je on bolji od tebi od mene? Čovjek od krvi i mesa, pun straha, nemira, brige, ali šiba i radi. Ništa ga nije paralisalo. Kaže, dobar rat ratovah, trku svrših, veru održah.
Nema stajanja. Ako stanemo na ovom putu, izginućemo. Znači, svi mi koji sedimo ovde i oni koji prate, imamo samo dve opcije. Da nastavimo napred, da se uzdamo u Boga i da spasemo duše naše, ili da zastanemo i da nas pojede mrak. Gotovo, nema treća opcija. Neko će reći, pa dobro, nemam ja ništa protiv, ja ništa nemam protiv Boga, ja imam svoje... Nema, prijatelju, opcije 3. Ili si Božji ili si protiv. Šta Isus kaže? Ko nije sa mnom? Nisam ja to rekao, to je Isus rekao. Znači, ko nije sa mnom, protiv mene, automatski. I zato Isus kaže, onima koji misle da može biti tako, kaže, mlaki. Sećate se otkrivenja? Kaže, budući mlak. Znači, opcija jako teška. Čak, vidite, Bog čezne. Kaže, o, da si studen, o, da si nikakav, hladan. Razumijete? Čuvajte se, ovo su Isusove reči. Ako ti sagreši brat tvoj, nakaraj ga. Pa ako se pokaje, oprosti mu. Ako ti 7 puta na dan sagreši i 7 puta na dan dođe k tebi i reče, kajem se, oprosti mu. Pitanje za vas. Kako su reagovali učenici na ove Isusove reči? Da li se neko seća? To je bilo prvo, pa je onda Isus rekao. A šta je onda bila reakcija? Da, šta je onda bila reakcija? Vidite šta su rekli oni. Rekoše apostoli, Gospodu, dometni nam ovo da ispunimo, ovu zapovest Hristovu. Ne možemo bez vere i bez Božjeg proviđenja. Bez duha koji je bio u Josifu. Nema šanse. Pazite, mi hoćemo ovo. Znate šta mene brine da vam kažem? Ljudi mi svašta šalju. Gledaju ovo, neke teorije zavere. U tim teorijama zavere ima istine. Da me ne shvate pogrešno, ima istine. Pa ovo, pa ono, pa onda gledaju ovo, pa gledaju ono, pa ne znam, ovi napadaju ove što su vakcine, pa ovi napadaju ovo, pa napadaju ovo. I onda se otkrivaju neke, razotkrivaju se neke stvari i tako dalje. Okej, ali to ne menja ljudski karakter. To ne oblikuje moj karakter, a krade i mnogo vremena, čak šta više. Ja sam primetio, kad sam bio u toj fazi, postao sam nervozan zbog te neke nepravde ili nekog zla. Osjetio sam da raste u meni nervoza. Te stvari ne menjaju čoveka. Te stvari za koje odvajamo vreme mi neće dati snagu kada dođe ovo iskušenje ili nešto da ja odgovorim na Božji način. Nego ću, pošto sam nervozan i nikakav, odgovoriti žestoko. A s druge strane, ja imam sad neke informacije, ali to ne vodi u nebo. Šta vodi u nebo? Na kolena, čitaš reč Božju. Ne znate šta ja volim? Imam jednu malu foteljicu i svetlo, i imam tu jedan stolić, i onda ja skuvam čaj ili neki sok ili šta volim da pijem, upalim svetlo, imam moje bojice, i onda otvorim reč Božju, recimo čitam Efesijama poslanice. A ono milina, pobuđeš pa razmišljaš, pa Duh Sveti ti daje neke još ideje, misli i tako dalje, i ti se napajaš. I onda kažeš, wow, Gospode, kako si velik. Kako je velika ljubav tvoja. Razumete? I onda se pomoliš Bogu, i onda ili dalje nešto radiš ili odeš u postelju, razumete, onako nadahnut, mir dobijaš od Boga, a ne stalno gledam neke stvari, šta je imamo tog, nema ništa. Nije loše pogledati, ali to ne donosi ništa. Ne menja karakter ljudski. Eto, to je poenta. I evo za kraj, drugo iskušenje ne dođe na vas osim čovečijeg. Ali je veran Bog. Vidite, ono što Isus doživio u Gicimani, taj pritisak, to je nešto što nijedan čovjek nikada neće doživjeti, jer i ne može. Isus imao takvu borbu, sećate se da mu je kroz kožu izbijala sukrvica, znoj, krv, zato što je tolika bila borba da su mu kapilari ljudski pucali. I zašto Isus osjetio puninu iskušenja? Zato što nikad nije podlegao. Znate, ja mogu da kažem, neću više da jedem tortu, jer moram da pazim na insulin, i onda jednog dana, posle 2 dana odem i kaže, ajde, brate, samo još ovaj put, ajde, sestra, i pojedem.
Znači, ja sam osjetio malo pritisak borbe, ali pošto sam uzeo, ja nisam osjetio žestinu do kraja iskušenja, ja sam pao. Razumete? A zašto Isus osjetio maksimalno iskušenje? Zato što nije pao. I doživio je vrhunac da mu kapilari pucaju. I on je to uradio za nas. Dao nam je tu pobedu. Mi to ne možemo. Ali vidite, zato ovdje kaže, osim kakvog iskušenja? Čovečijeg. Ne možemo mi ono što je Isus nosio. Kaže, drugo iskušenje ne dođe na vas osim čovečijeg, ali je veran Bog koji vas neće pustiti da se iskušate većma nego što možete podneti. Nego će učiniti sa iskušenjima kraj, tako da možete podneti. Znači, Bog nas voli. On je naš Otac nebeski. I ja obično kažem mojim studentima, ili kad propovedam, uzimam taj primjer u stvari u crkvi, ja kažem, ima vreme kada ja na teologiji pričam. Imam svoju skriptu, održim predavanje, pričam i ja pričam. Studenti ćute, ok, bude neko pitanje. A onda dolazi vreme kada ja dođem i kažem, izvolite papire, tu su pitanja, imate sat vremena i onda oni pričaju, a ja ćutim. Znači, nekada ako Bog ćuti u našem životu, to ne znači da on nije tu i da ne čuje. On je tu i čuje i vidi, ali si ti na ispitu. Znači, ima vreme kad ti Bog govori, ima vreme kad ti Duh Sveti priča, kad te Bog poučava, ali dolazi vreme iskušenja kada Bog ćuti da vidi da li ćeš položiti ispit. Ali pitanje neće biti teško, je li tako? Šta kaže? Da možete podneti. Ja se ovdje gasim, bilo mi je lepo sa vama, neka vas Gospod blagoslovi, sve vas koji ste tu i oni koji prate i oni koji su bili pa nisu sad tu. I ovdje evo Božja trpeza je tome, pastor je stavio trpezu Božju, a ima mislim i gore čaja, tako da poslužite se slobodno, evo on će dati više informacija, vidimo se u nekoj drugoj prilici i tako. Širite vest evanđelja i zaista nemojte dozvoliti da ostanete povređeni. Bićete povređeni, ali oprostite. Svako dobro.